I dobro večer, večeras ću da vam pokažem tablet. Znači, Rachel Acer 8. Baš je dobar. Da vidimo, tu se vidi specifikacije. Ima procesor Intel Atom 2,4 GHz dual core i 32 GB memorije i 2 GB RAM-a. Dobar je. Pa da krenemo sa otvaranjem. Malo loša kamera, ali valjda će se dobro vidjeti. Da ga izvadimo. Evo. Tablet. Da vidim što imamo unutra. Imamo etiketu Predator. Šta je ovo? Ovo je punjač. Da vidimo šta dalje imamo. Ne vidimo šta je. I ovo je USB. I naravno tu su uputstvo za korištenje. Ali to nećemo o tome. Krenemo da ga palimo. Da vidimo. Čekaj. Evo kako on izgleda u pozadini. I da ga upalimo. Sad se upali. Evo. On se sad upalio. I to je bilo to. Mislim, dobro radi. Sve super. To bi bilo to za večeras. Pozdrav.